Danas pričamo o najčešćim promenama na koži i šta možete da uradite kod kuće, vi sami sa nekim prirodnim preparatima, a kada je vreme da se obratite lekaru, dermatologu. Kada pričamo o bradavicama, često se dešavaju i one u principu ulaze kroz neke mikropukotine na koži, takozvano preuzmu neke ćelije i onda kreću da se preterano množe i zato dolazi do onog zadebljanja. Često se pojavljaju neke kao crne tačkice i to su uglavnom možda neka mikrokrvarenja koja su tu bila, ali nema tu neke preterane brige i sekiracije. Zatim, žulj je dosta često onako i široko rasprostranjeno zadebljanje koje se stvara najčešće od pritiska. Tu nema tih crnih tačkica i uglavnom prati onako liniju kože, ali ga osjećate i boli. Takođe, kurje oko možda najviše boli od svega i to je onako centralno postavljeno jedno jezgro i ta tačka pritiska izuzetno je bolna, a sa druge strane se često baš nalazi na nekim nezgodnim mestima gde onako vam je, pod znacima navoda, baš onako najviše stopalo u kontaktu sa možda obućom ili generalno pod uticajem vaše težine, čak i bosi da hodate, osjećate to. Takođe imamo i viseće fibrome, to su uglavnom onako kao neke meke, male izrasline, kao jedna vrsta izduvanog balona koje se nalazi na tankoj peteljci i uglavnom se nalaze na nezgodnim mestima, u smislu vrat, pazuh, prepone, ispod dojke i uglavnom gde se koža tare. Ono šta je jako važno, da znate da ako se prvi put susrećete sa nečim, ne znate šta je, najbolje je da ne radite ništa sami na svoju ruku. Kao što rekao, idite kod lekara, ali ako se već susrećete sa nečim i možda već primećujete da su možda to bradavice u pitanju i da vidite šta se tu onako može kod kuće uraditi, znajte da prvo treba u smislu prevencije nešto da uradite. Znači, ako idete često bosi, na primer, po nekim mestima u smislu teretana, razne slačionice, bilo da je to bazen i tako dalje, postoji mogućnost da u nekoj mikropukotini se uvukao jedna vrsta HPV virusa. I često, uglavnom, ne postoji, da kažem, jedan tretman za sve. Znači, dermatolog će to još bolje i mnogo detaljnije da objasni, ali dobar deo bradavica, bilo da je to na možda stopalu, na ruci, gde god, nestane sam vremenom, naročito kod dece, ali ponekad budu uporni i dok možda čekate, oni mogu malo da se raznesu, da tako kažem, po okolnom tkivu i u principu ono kada vam kažu tipa preko noći će da nestane, to može biti malo više marketing, nekad se ona smanji, ali često treba onako upornog, da kažem, i doslednog tretmana da se to isceli do kraja. Kada pričamo, na primjer, da je to na šaci, na stopalu i sigurni ste da je bradavica, a nije, na primjer, lice ili genitalije, salicilna kiselina je jedna klasika, da tako kažem. I to je najrealnija opcija. Jeste dosadna, ali to je faktički onako nešto šta provereno radi. Kako bi to mogli da primenite? Imate, znači, u apoteci sada puno tamo opcija, da li ćete kao gelić, da li ćete onako kao da razmažete sa onom malom četkicom, ali suština je priprema. U smislu, potopite, znači, stopala, noge u mlaku toplu vodu i nežno skinete taj jedan površinski sloj kože, posebno, da kažem, onako turpicom ili ako možete već, ali znači samo površinski sloj. Zaštitite uvek okolnu kožu vazelinom, da, znači, ili nekom masnom kremom i nanesite preparat i prekrijete. I sada imate tu, shodno koji budete preparat izabrali, to se uglavnom radi svaki dan, pa onda ujutru skinete taj površinski sloj, pa onda uveče ponovo i tako dalje i često treba par nedelja da bi se to sredilo. Sada ima to u raznim formama, može da bude i kao neke trakice i tako dalje. Probajte, vidite, ima, da kažem, tu razlike, kome šta kako radi. Suština je doslednost. Dodajte kod dermatologa da se to možda i brže uradi, ali dosta ljudi to voli. Kada pričamo o prirodnim varijantama, tu ima dosta onako opcija i opcija. Šta su pričale, da kažem, naše babe, šta su one probale i funkcionisale, ali je bitno da znate zašta to radite. Kada pričamo o nekim osnovama, dosta ljudi će reći da jabukovo sirće stvarno pomaže zato što ima prirodna antimikrobna svojstva koja mogu pomoći u toj borbi protiv HPV-a, ali generalno znajte da malo razradite bar to sirće u nekom odnosu sa vodom, natopite vatu, pa možete da stavite na tu bradavicu i da pokrijete zavojom i da vidite šta se dešava par dana zaredom i
nikako ga ne nanosite na otvorene rane. Pazite na koncentraciju, zato što nije svima koža ista, neko ima dosta nežniju, neko ima dosta grublju. Naprimjer, ulje čajevca je dosta onako dobro i jako, jer ima ta antimikrobna, antiinflamatorna svojstva i neka antivirusna, i onda to ulje može da pomogne, ali da kažem, bitno je da bude onako i ono malo razređeno, jer može da dođe do nekih iritacija. Kada pričamo, na primjer, o jednom popularnom isto triku koji ima svako kući, to je soda bikarbona, kod nekih ljudi prijavljuju da, eto, posle, da kažem, tih pravljenja jedne vrste paste i stavljanje na bradavice, to može da pomogne. Napravite malo te pastice, ostavite to da se osuši i tako dalje. Pominje se kora od banane, koja je dosta interesantna, zatim, na primjer, beli luk, znate već i sigurno ste možda probali, neki ga stave i na možda kada krene herpes, to je pa posebna priča, ali tipa na usnu i deluje, ali on je dosta jak. Ima taj alicin koji je mnogo važan, to je ključna komponenta zbog tih antimikrobnih i tako dalje delovanja. Znači, možete i, da kažem, na bradavicu beli luk da probate, ali, kažem, testirajte koliko možete da izdržite u smislu da ne preterate. Takođe, popularna stvar, i to onako svi pamtimo od baba, neki recept, je mleko od maslačka, jer maslačak stvarno ima antimikrobna svojstva i ono može biti dosta korisno kod tih bradavica, tako se, da kažem, to nekada rešavalo. Uvek je bitno da se, znači, onako preseče ona stabiljka napola i iscedi se onaj lepljivi beli sok. Od sada popularnijih stvari, šta pomaže kod kožnih promena, je generalno aloe vera, ona je takođe interesantna, naročito je to kod opekotina, psorijaze, tako dalje, jer ona će pomoći, na primjer, ako bradavica dosta svrbi. To je interesantno. Ona se generalno i bori protiv patogena, uključujući i te viruse, ali se vraćamo na suštinu par puta dnevno. Bosiljak je interesantan, on generalno ovako i samo kroz miris ima jako antivirusno, antimikrobno, generalno antibakterijsko, protivupalno delovanje i on može da, znači, da onako pomogne lepo kod bradavice, u smislu samo ga malo zgnječite i lagano trljite ono lišće na bradavice, možete i da izmrvite pa da ostavite malo prekrite zavojem kao i ovo sve preko. Neki ljudi kažu da im med pomaže. Interesantno, sad ima tu dosta sorta, vrsta i ostalo sve. Po nekim istraživanjima pominju taj manuka med da je dosta onako jači od ovih možda ovde lokalnih domaćih. Pišite baš vaše iskustva u komentarima kao i za ove prethodne recepte. Probajte, vidite šta i kako, ali znajte da se priča ovde vodi i iznutra, ne samo lokalno šta ćete da stavite, nego i vi šta ćete da jedete i kako ćete da se ponašate. Generalno, kurkuma je interesantna, ruzmarin, na primjer i njegovo ulje, isto može da bude onako dosta popularna i sve ovo što vam pričam je dosta jeftina opcija, čisto da probate, da vidite. Ananas, takođe, može i on daje taj blagi osjećaj onako olakšanja, čak i jednu vrste peckanja, koji je dosta dobar. Takođe, jedan tradicionalan recept je, na primjer, krompir, koji može da, pod znacima navoda, dehidrira tu bradavicu, da se onako, da kažem, istrlja i da se ostavi taj, da kažem, ostatak na bradavici neko vreme i onda to izvuče. Od prirodnih preparata pominju se tu, znači ima, na primjer, neke tinkturice, crni orah, bokvica, može isto da se, ali to sve treba da se proprati. Imate dosta melema, već gotovih. Dosta ljudi ne voli ovako da se, da kažem, samostalno bavi time. Imate puno sad melema, imate puno preparata i u apotekama da nađete i ovako u online shopovima, zdrave hrane i tako dalje. Jedan od onako naših isto tradicionalnih lekova je svakako čuvarkuća. Znači, taj sok od čuvarkuće se onako izmeša malo sa svinjskom masti, sa vodom i onda se to, da kažem, onako macka nekoliko puta dnevno i onda već posle par dana trebalo bi da se, znači, popravi stanje. Kao i beli luk, isto tako i crni luk je interesantan, zato što je i on onako zbog tih jedinjenja dosta koristan. Bitno je samo, znači, kada ga presečete, da onako se malo možda posoli i da se onda stavi i on pusti sok i onda posle sa tim sokom mackate, znači, tu bradavicu. Kada pričamo o nekim popularnim sada varijantama, to je možda kokosovo ulje, koje može da se izmeša sa uljem origana, jer ulje origana je dosta jako, nikako direktno na kožu. Znači, pa onda da stavite isto par puta dnevno na bradavicu. To je onako, onda mlečika je isto dobra. Znači, generalno kažu da belance može isto da bude interesantna stvar. Bitno je samo, znači, da
Ako vidite da posle nekoliko dana se ništa ne dešava ili ide na gore, da više ne eksperimentišete, već da stavite, da posetite lekara. Kada pričamo, pomenuo sam malo pre med, svakako i propolis je interesantan. Imate, znači, sad propolis bar da nabavite, onako i kvalitetne, i bitno je, znači, da samo budete uporni. Od prirodnih varijanti, pored propolisa, interesantan je i list, znači, smokve, i sok je jako dobar, i čekajte eto da upije, pa ponovite nekoliko puta, to možete više puta dnevno. I sada ima tu kombinacija i sa nekim alkoholom. E sad, to je malo komplikovano zato što nekima je koža dosta osetljiva. Pominje se da cvet nevena može biti interesantan kad se stavi, na primjer, u rakiju, pa to odstoji, pa onda dobijete te tinkture i već ćete da vidite jer ima dosta lepih krema, balzama na bazi nevena, i kada se sve to onako ukombinuje, bude interesantno. Ljudi prijavljuju, i u apoteci su dosta puta to pomenjali, da uzmu od aspirina, na primjer, i da onako izmrve tableticu i da stave na bradavicu i da to već kreće nekoliko puta onako da sasušuje i da odradi, da kažem, svoj posao. Takođe, neki stavljaju onaj bezbojni lak za nokte, čisto da eto kao onako uguše faktički tu bradavicu. To je možda plus minus. Što se tiče tabletica, ljudi stavljaju i vitamin C, koji je interesantan, zato što on stvarno i jača imunitet i poboljšava generalno zarastanje rana i zdravo tkivo od kože. Tako da se onda prirodno, da kažem, podstiče da se sam organizam izbori sa bradavicom. Takođe, kada pričamo o tome, vitamina C ima puno, znači, kao što sam rekao, u kori naranđe, isto može kora limuna, da bude interesantna, da se vidi, znači, šta ovako može tu da se postigne. Imate kapsulice vitamina E i on, na primjer, može tu da onako dosta pomogne, ali, kao što rekao, sve ovo kad stavljate, bitno je da stavite bar neku gazicu preko toga, da to u toku noći može da deluje, jer preko dana nešto da stavljate, to ćete da pipnete negde, zakačite i nećete ništa toliko da kažem, da uradite onako u smislu lečenja, ovako tokom cele noći imate sve. Od ulja, interesantno je još i ricinusovo ulje, koje ima taj jaka antiinflamatorna svojstva i antimikrobna, i onda dosta ono pomaže generalno kod tih promena na koži, i u principu znajte da, kao što rekoh, osnova i nešto šta je provereno, definitivno i najjače od svega radi, je ta salicilna kiselina, i ona ima najviše smisla. Međutim, ljudi vole, znači, te prirodne preparate, ja to pozdravljam stvarno, i ponekad nekima čak oni bolje odrade posao nego, eto, salicilna, jer oko nje ima, eto, objasnio sam već, procedure kako da se zaštiti i tako dalje, ali znajte da je bitno da vi sami ne čačkate tipa iglom, da to nešto bušite, da to nešto kopate i tako dalje, to nikako, da ne napravite neku infekciju, ožiljak i tako dalje. Znajte da je suština u redovnoj higijeni, i malo kasnije ću vam i to, da kažem, pomenuti, ali gledajte celokupno zdravlje vašeg organizma. Znači, u smislu ishrana, odmor, fizička aktivnost, mentalna, znači, da kažem, vaša neka postavka, sve to utiče. Zato jedite hranu koja je bogata vitaminom C, gde imate, na primjer, kada pričamo možda povrće, paprike, pa onda jagode, peršun, kelj, kivi, brokoli i tako dalje. Cink je dosta bitan za kožu, znači tipa semenke bundeve, imate dosta cinka i u tim, da kažem, morskim plodovima. Kada pričamo ovako o nekim još stvarima koje su bitne za zdravlje kože, svakako su to probiotici, znači da se, na primjer, jede kiseo kupus, da se uzima, na primjer, kvalitetan kefir, grčki jogurt, pogotovo menjite malo, ako uzimate stalno sve od kravljeg, uzmite nešto od ovčijeg, nešto od kozijeg, to su isto različite kulture, dobre bakterije, sve to nama treba za borbu protiv infekcija. Zeleno lisnato povrće, puno, znači, vitamina, minerala, da bi imunitet i naravno koža funkcionisali, u smislu spanać, blitva, kelj, rukola i tako dalje. Kombinujte salate, menjajte ih, i ono što je takođe bitno za zdravlje kože je selen. Selen je jak antioksidant i bitan za mnoge procese u našem telu. Brazilski orah, dovoljno je jedan dnevno, vi ste već uneli vašu potrebu za selenom. Takođe, kombuha je interesantna zato što ima puno i probiotika i vitamina B i još tu nekih, da kažem, antioksidanata koji su interesantni, bilo da pravite na bazi zelenog ili crnog čaja. Ta fermentacija onako baš daje, da kažem, tu neku prirodnu notu, u smislu što bi možda pili kroz suplemente. Znači, ako niste sigurni da je to bradavica,
ako to krvari, menja boju, menja oblik, brzo raste, boli, jako smeta, širi se, odmah kod lekara. Ako imate dijabetes, lošu cirkulaciju, oslabljen imunitet, ne čačkajte i ne igrajte se sa stopalima. Znači, odmah kod lekara. Tamo će vam, ima sad više varijanti. Da li će to biti tečni azot, da li će to onako, da kažem, možda hiruški nešto skloniti, da li laserom, ovako, onako, ima sad tu injekcione imunoterapije, ima tu varijante. Neki ti viseći, na primjer, fibromi, mogu da budu benigni. Znači, ali treba oprez i znajte da ako imate i više kilograma, insulinsku rezistenciju, metabolički sindrom, pogotovo ako ste trudne i tako dalje, gledajte da što manje nešto vi na svoju ruku, već pravac kod lekara i onda nemate sekiracije. Znači, ovo je isključivo priča za stopala i za ruke. Jer sve je to, da kažem, onako pipavo i suština je dobra dijagnoza, može tu biti mnogo toga u vezi HPV-a, snimit ću neki drugi video, tipa ima tu i vakcina za taj HPV i tako dalje, ali tu ima još plus minus faza. Sve u svemu, bitno je znači da samo shvatite da samo pregled je ključ. U smislu, s vremena na vreme, pregledajte svoje ruke, stopala, pogledajte se u ogledalo šta se dešava, jer neke delove tela, možda tu leđa ovamo namo, ili da vas pogleda partner ili vi, čisto da možda ne zagrebete, oštetite tu bradavicu, da ne uzrokujete možda krvarenje, infekciju, a kao što rekoh, i širenje. Tako da, onako se potrudite da, na primjer, u smislu neke higijene, šta treba da kažem da radite, da obratite pažnju da, znači, zdrav stil života i ako sa nekim delite, da to bude u smislu papuče za vas, pogotovo ono kada pričamo, ne znam, peškiri, grickalice, brijači, turpije, grickalice i tako dalje, i da hidrirate kožu. Jer suva koža, pukotine, to je ulazna vrata za sve i svašta. Znači, obratite pažnju, nisu neke komplikovane ovo smernice, znači samo budite svesni da sve šta radite ili vas bliži nekoj bolesti ili vas udaljava. Treće nema. U komentarima vaša neka iskustva, radite, šta ste radili, šta ste čuli, videli, kako vam je, da kažem, bilo u smislu svega ovoga, jer će značiti ljudima da pogledaju i čuju vaše iskustva i za kraj, brinite se o sebi, jer što ste više vi bolje, automatski je bolje ljudima oko vas. Tako da, veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih klipova. Veliki pozdrav!